priča o nama na televiziji Banat. Dobro večer. Ja vam preporučujem da ne propustite ovu gotovo ekskluzivnu priliku da saznate ko je Milan Popović. Priča o nama na televiziji Banat. Kad ste se prvi put pojavili u medijima, neko vas je nazvao Milan Popović kralj bakra. I od uvek sam želela da vas pitam u stvari šta znači to biti kralj bakra, šta je zapravo vaša profesija? To kralj bakra, to vam je tabloidna titula za nekog estradnog učesnika estradnog života. Silom prilika, mislim, kao što znate, našao sam se u tim estradnim vodama indirektno i morao sam da dobijem neku titulu, očigledno. Zašto kralj bakra? Moj osnovni posao je trgovina bakrom, međunarodna trgovina, bavim se tim poslom već 28 godina. Odatle i titula. Vi niste svoje bogatstvo zapravo zaradili u Srbiji. Vi ste nakon života ovde u Vršcu otišli najpre u Švajcarsku, tamo ste počeli da radite. Ajde mi ispričite nešto o tome, kako izgleda taj životni vaš put i taj neverovatni uspeh, jer i o tome razne priče možemo da pročitamo i čujemo o nekim misterioznim načinima. Ili ima neka tajna kako ste vi zaradili svoj prvi milion ili ste prosto radili, imali sreće, bili uporni? Pa znate kako, znate šta je sreća? Sreća je, kažu, kada prilika pogodi pripremljenog. Znači, sreća nije nešto što padne sa neba. Sreća je, znači, čovjek mora da radi, da se trudi, da se priprema da ga ta sreća pogodi. A jeste se vi pripremali? Ja sam se pripremao, jer ja sam u jednom trenutku, dok sam studirao u Švajcarskoj, prepoznao šta je to čime ja želim da se bavim. Znači, kako ste uopšte otišli u Švajcarsku? Znači, ja sam služio u vojsku u tada Jugoslaviji i otac mi je živeo u Švajcarskoj i ja sam otišao kod njega. Otišao sam kod oca, otac isto bio je sportski radnik u Švajcarskoj i ja sam živeo kod njega i radio sam svašta dok sam, znači, upisao sam se tamo na studije. I krenuo sam, bavio sam se svakakvim raznim poslovima. Naprimer, kojim? Naprimer, eto, vozio sam i taksi, znači, kako bi mogao da preživim i da pomognem tati, pošto tata isto nije imao baš toliko mogućnosti. A šta ste studirali? I taksi mi je bio vrlo povoljan način zarade, zato što sam mogao da radim kad god sam imao slobodno vreme. Znači, nisam zavisio od nekog fiksnog radnog vremena. Studirao sam biznis administraciju u Cirihu. U procesu, znači, dok sam vozio taksi, jedan put vozio sam radnike te čuvene, u to vreme najveće trgovinske firme metalima i naftom na svetu, Mark Rich. Vozio sam njihove radnike od te glavne centrale u tom gradu gde sam živeo u Švajcarskoj do aerodroma. Tu bi uvek pričali o tome šta rade, čime se bave, kako to funkcioniše. Ja sam nekako kroz te razgovore i kroz knjigu o Mark Richu, koja je nekako u to vreme baš izašla, sebe prepoznao i video da je to ono što ja želim da radim. Znači, da putujem po svetu, da se viđam sa ljudima, da pregovaram oko kupovine, prodaje, metala, nafte, tamo svega, čime su još prirodni tim resursima. I to je to što ste me pitali. U tom trenutku sam ja prepoznao šta je to, zašto ja želim da se pripremim. Jeste onda počeli da se pripremate? Pa krenuo sam da se pripremam tako što sam otišao sam recimo u Englesku na dva meseca da poboljšam svoj engleski. Pa sam završio kurseve, ne znam, administracije da bi mogao da radim u kancelariji, recimo, da pišem sa 10 prstiju, da, ne znam, da razumem osnove knjigovodstva, tako te neke elementarne... Ali vas otac, na primjer, podsticao u tome ili ste bili sami? Ne, otac me uopšte nije podsticao na tome i hvala Bogu da nisam obraćao pažnju na
savete oca, nego sam se rukovodio nekim tim svojim unutrašnjim osjećajem, šta je ono što ja želim da radim, i tu je bilo nekoliko prekretnica koje su jako bitne, recimo, i gde mnogi ljudi, kasnije, tako pričajući sa ljudima, sam shvatio da gde naprave grešku. Recimo, ja sam imao nekoliko prekretnica u životu gde da sam izabrao bolju opciju za mene, napravio bi grešku. Recimo, ja sam, kada sam prelazio da radim u firmu Mark Rich, ja sam pristao da radim u Mark Richu za polovinu plate koju sam do tada imao u brokerskoj jednoj kompaniji. I to sam, za svoje godine sam imao ogromnu platu u Švajcarskoj i super sam živeo, ali sam svejedno, pošto sam se prepoznao u poslu koji je Mark Rich nudio i shvatio da je to posao dugoročno za mene u kojem bi uživao, osim što bi zarađivao veliki novac, ja sam ipak odustao od ovog bolje plaćenog posla i prihvatio posao u Mark Rich. Šta vam je rekao? Šta su vam rekli ljudi oko vas? Pa, tata mi je u to vrijeme rekao da ja nisam normalan, znači da kako mogu da se otkazujem od takvog, znači, bukvalno za njega je to bila misaona imenica, ta plata koju sam ja tada sa 23 godine zarađivao. A dok ste vozili te poslovne ljude iz kompanije Mark Richa, jeste imali viziju? Neko, jeste mogli sebe da zamislite kako vi sedite u toj zgradi i radite? Izašla je u to vrijeme objavljena knjiga o Mark Richu. I mi smo, to jest ja sam čitao recimo tu knjigu, stalno sam je prilistao i stalno sam je čitao i nekako... Čitajte, osim, decu, to je savjet, da. Čitajte, decu, da osim što sam se prepoznao u toj knjizi, nekako ta taksi stanica je bila locirana bukvalno preko puta zgrade Mark Richa. Ja sam nekako stalno gledao na taj jedan isti prozor koji je stalno bio osvetljen i nekako sam sebe zamišljao da ću jednoga dana ja da sedim u toj kancelariji. I tako je stvarno kasnije i bilo. Ali niste se iz prve zaposlili tamo? Ne, znači, ja sam tri puta sam slao svoju biografiju, tri puta sam zvao, tri puta su me odbili. I niste odustali? Nisam odustao. Ili što bi današnji klinci rekli, niste se smorili tolikom odbijanjem? Ne, nisam odustao, znači, tri puta su me odbili i onda, kada sam mislio da... Kako kažu, ono, kada sam otpustio, recimo, kada sam pustio da se stvari dese sad već onako. Znači, ja sam učinio maksimum što je bilo sa moje strane da učinim. Jedanput seo je jedan, u taksi mi je seo jedan od sinova glavnog suvlasnika firme Mark Rich. I dao mi, ostavi me svoju karticu, bio, pošto sam, njemu sam rekao da sam pokušao tri puta da se zaposlim i da bi ja voleo to da radim i da to ja sebe prepoznajem u tom i da ja hoću to da radim. I on mi je dao svoju karticu i rekao mi da mu se javim kada moj engleski bude malo bolji i kada steknem neko minimalno iskustvo, nešto da bi mogao da radim u kancelariji. Pošto sam do tada samo studirao, znači nisam imao nisam imao iskustva. I šta je tu sada interesantno? Znači, otišao sam u Englesku, popravio sam svoj engleski, tražio sam posao, našao sam posao u jednoj maloj trgovinskoj firmi gde sam uspeo da se upoznam sa osnovama međunarodne trgovine. I onda sam počeo da jurim tog čoveka i... Ako mi verujete, to je ovako bilo. Znači, zovi me u sredu u 3 popodne. Ja bi ga zvao u sredu u 3 popodne. Onda kaže, znaš šta, sad sam u Peru, zovi me iduće nedelje u 8 ujutru. Ja ga zovem 8 ujutru, kaže, ej, čao, čao, ja sam u Americi, sada zovi me, ne mogu sada da pričam, zovi me. I 6 meseci on meni tako davao... Termine, pa kako niste odustali? Nisam odustao, zvao sam svaki put niste na vreme. Niste sebi rekli kao, dobro, Milane, ne, Popović, ovaj čovjek odustao. Te izbjegava, odustali. Ne, i čovjek je poslije 6 meseci rekao, znaš šta, ti zaista želiš ovaj posao, ja vidim da to je ono što mi tražimo. Znači, da je neko stvarno, da zagrize i da ne pušta. Znači, to je nama dokaz da ti stvarno želiš taj posao.
dođi na razgovor, posle mesec dana su me primili na posao i posle 3 meseca su me poslali već u Rusiju. Jel to bilo to? Jel to bilo ostvarenje? Da, to je bilo to. Zna. To je bio početak. Jel u toj kancelariji koju ste gledali da gori da, svetlo? Da, tu sam 3 meseca u toj kancelariji bio, prošao sam taj osnovni trening i onda su me prepoznali su da imam talenat za tu međunarodnu trgovinu i poslali su me u Rusiju, u Sovjetski savez tada koji je počeo da se otvara. Sve više fabrika proizvođača je direktno počelo da komunicira sa kupcima. To je bio znači bakar, cink, olovo, nikel, aluminijum, nafta, žitarice, znači sve te razni prirodni resursi. I srećna okolnost da vi tada imate jugoslovenski pasoš. Da, srećna okolnost, zato što mi sa jugoslovenskim crvenim pasošem smo imali privilegije u Sovjetskom savezu. Mogli smo da putujemo po zatvorenim gradovima u koje stranci recimo nisu mogli da putuju i to nam je davalo nekako prirodnu prednost nad konkurencijom. Tako da dosta se putovalo, ali je i obim posla bio neverovatan. Ali vas nije bilo strah? Ipak ste bili sa vrlo malo iskustva. Znate kako, bio sam veoma mlad. Da, mlad kad si mlad, mlad, lud, agresivan, ambiciozan. Sovjetski savez je bio u to prvo vreme relativno miran. Vi niste imali neki kriminal bitan u to vreme. Plus mi stranci smo imali ograničene mogućnosti gde smo smeli da se krećemo. Tako da nismo bili izloženi nekom riziku od povezanosti sa bilo kakvim kriminalom tamo. A šta je bitno, mi smo bili potrebni, mi koji smo kupovali te prirodne resurse za valutu, to je za dolare, to vreme nije bilo eura, znači za dolare, mi smo im bili potrebni. Oni su nas čuvali, pošto smo mi kupovali to što su oni proizvodili ili na koji način već sticali. I to je počela jedna nova stranica opet života pa za to vas. To je bio. To ste krenuli i samostalno. Ali to je bila ta realizacija tog mog sna, početak realizacije tog mog sna i prvi veliki novac, iako u tom trenutku ni tada čak nisam radio za novac, radio sam zato što sam voleo taj posao. I na to ono kad sam se prepoznao, to je ono čime ja želim da se bavim dalje u životu. Još uvek se time bavim i uživam u svakoj sekundi. Dobro, a niste imali poriv tada dođete ovde u Srbiju da i jesam i čašćevate pića, znate kako, da vozite besna kola ne, i... Ne. Nisam razmišljao o tome pošto sam bio maksimalno posvećen poslu. Znači, nebitno mi je bilo u jednom trenutku, znate šta, bilo mi je sve, nisam niti imao vremena za to. A ta disciplina koju ste naučili kroz sport, je vam to pomoglo? Pa, kroz sport i vojsku. Ja mislim da je velika šteta što naši mladi ljudi više ne idu u vojsku. Jugoslovenska narodna armija je bila super korisna za sve mlade ljude koji su služili armiju. Ja tačno, sad ajde da kažem, to su sve sad stariji ljudi, ali ranije kada sam zapošljavao ljude, tačno sam video razliku između neko ko je odslužio vojsku i neko ko nije odslužio vojsku. U čemu je ta razlika? Pa baš u tome, poštovanju starijeg, pretpostavljenog, disciplini, redu. Znate kako, ja kada ustanem ujutru, prvo što uradim, namestim krevet. Koliko to... Pa nemate tamo neke sad spremačice koje... Ne, ali ja volim da ja to sam uradim. Znate, za mene zašto? Nekako to je taj neki ritual koji mi je ostao još od vojske i taj ritual i poštujem. Olja Ivanjicki mi je jednom rekla da je to naučila od svog dede, da je on naučio u stvari da dan treba početi tako što nešto dovedeš u red, namestiš svoj krevet. Tako je, složiš odeću pre spavanja i složiš krevet, baš kao u vojsci. U tom trenutku kada ste počeli ozbiljno da se bavite tim poslom, nekako je svet za vas postao jedno mesto. Mislim, stizali ste
otišli ste u Majami, pa ste se vraćali u Rusiju, svuda ste nešto radili. Bavili ste se i ugostiteljstvom, imali ste i neke noćne klubove. Jesam, da. Znači, otko prvo... Znate, ono, kada u jednom trenutku, ja sam mnogo putovao preko firme Mark Rich, uz pomoć firme Mark Rich poslovno, vodili smo, znači, razne delegacije po raznim mestima u svetu i vrlo lako za 2-3 godine proputovao sam ceo svet i upoznao sam razne kulture, razne mentalitete. Prvi veći novac kada sam zaradio, otišao sam u Ameriku da dobijem pilotsku dozvolu. To mi je bio san, isto iz detinjstva o čemu sam već pričao. Žao mi je što to nisam uspeo tu dozvolu da dobijem u Vršačkoj pilotskoj akademiji, ali u to vreme zbog svih previranja koje su bila nestabilnosti ovde u raspadnutoj Jugoslaviji, manje sam dolazio i nije mi bilo nekako sigurno mesto gde bi mogao da dobijem tu pilotsku dozvolu, tako da sam otišao u Majami i tamo sam položio za pilota, bio sam u akademiji i preko, eto, silom prilika, preko drugara, preko partnera Rusa, otvorio sam jedan noćni klub i kasnije sam taj noćni klub prebacio i u Moskvu i imao sam noćni klub do nedavno, bukvalno do 2010. godine. Ali znate kako, mlad, sa novcem, sa mnogo drugara iz celog sveta, mogućnostima, zašto da ne, noćni klub je idealno mesto za zajedničko provođenje vremena. Kažu da je bila jedna zajednička crta u tim vašim klubovima, a to je, i po čemu su se razlikovali od ostalih, a to je da u njih nije mogao da uđe niko sa drogom. Pa, mi smo imali, uvek smo sarađivali sa policijom, svi moji klubovi, glavni uslov, pošto ja sam... sam baš ono za zdrav život i ne želim ni na koji način da podstičem bilo koga. Niste poročni? Ne smatram sebe poročnim. Znači, ja ne pušim, ne pijem, ne koristim nikakva opojna sredstva. I uvek sam pravio dogovor sa policijom i uvek sam imao policiju ispred kluba i u klubu koji su vodili računa o tome da taj princip bude. Možda zbog toga nismo imali toliko gostiju koliko bih hteo da ih imamo, ali opet cilj tih klubova nije bio da se zaradi novac, već da se kvalitetno provede vreme sa drugarima. Tu su se puštale pesme iz bivše Jugoslavije. Jeste, tu, znači, naše društvo u klub su obično dolazili i drugari naši svi iz svih bivših jugoslovenskih republika. Družili smo se i često smo puštali i pesme iz bivše Jugoslavije. A imali ste i neki bend dok ste bili mlađi? Prvi bend sam imao u Vršcu, tako je, i svirao sam i u Vršcu, posle i u Pančevu, kasnije u Švajcarskoj. Kako su se zvali ti bendovi? Sad, znači, ne mogu da se setim. A kakva vrsta muzike je u pitanju? Znači, pop, bilo je, rock, punk. Bio je punk, bio je prvo u Vršcu, punk? Bio punk. Sad ste mi iznenadili. Sjećam se da sam izašao bi na te koncerte, na svirke, onda bi farbo kosu, bi farbo kredom, pa pre nego što bi se vratio kući, jeste svirali, jeste gledao sam da operem to što pre da mi tata ne bi video da sam farbu kosu kredom. Jeste svirali ili ste pevali? Svirao sam. Svirao sam bubnjeve prvo, pa onda gitaru i uživao sam. Nadam se da će i moje deca da mislim da ne bi trebalo da bude problem i za njih obzirom na okolnosti, ali voleo bi da oni probaju isto to i da koliko je to uživanje. A kako ste birali i kako danas birate uopšte svoje okruženje, svoje prijatelje, drugove, ljude s kojima se viđate? Šta cenite kod ljudi? Kako? Cenim, šta cenim? Iskrenost. Cenim
Po meni čovjek treba da bude ono što kažu, kako se to kaže, takav kakav je, ono sam sa boji, kako Rusi kažu, autentičan, da. Bez glume, bez pretvaranja, bez licemerja, bez dvoličnosti, bez laži, a stvarno takav kakav je. To su ljudi koji me privlače i to su ljudi sa kojima volim da komuniciram i sa kojima komuniciram i družim se i takve ljude biram za svoje okruženje. Jesu svi ljudi sa kojima se družite bogati? Pa ja ne znam nijednog mog druga koji je bogat. A drugo, šta je bogat? Bogat je relativna stvar. Bogat duhovno, bogat materijalno, bogat talentovan, na koji način? Svako je na neki način bogat. Imate te hobije zanimljive. Postali ste pilot. Ali nije vam to dovoljno što ste postali pilot. Nego, koliko sam shvatila, vi kada putujete po svetu, vi sami sebe vozite u avionu. Pa dobro, ne po svetu, ali ima destinacije gde putujem, gde sam vozim, da na druge destinacije putujem komercijalnim letom. Stvar je uštede u vremenu, za mene je to više nije hobi, pre je transportno sredstvo. Znači, zbog vremenskih ograničenja koje nekad imam, to je jedini način da uspem, da postignem to šta moram da postignem u životu. Vrlo često govorite mi. Ne volite da govorite ja. Primetila sam i u ovom razgovoru, vrlo malo koristite reč ja. Kad kažete mi, imam utisak kao da niste sami, da je tu pa, još neka grupa ljudi. Zavisi o čemu pričam. Mislim, ako pričam o nekoj ličnoj imovini i nečemu, to je sve porodično. Znači, to je vlasništvo sve te imovine je moja ili naša porodica, ajde da kažem šira porodica. Imate brojnu porodicu. Da, brojnu porodicu koju i svi oni učestvuju u funkcionisanju, znači u svi oni u tom mehanizmu upravljanja tom imovinom i radom, znači koje organizacije i sistema. Je li vam važna porodica? Kako nije, da. Pokušavam da, evo, kao što je moj otac, želja mom ocu je bila da napravi toliko veliku kuću da može da pozove sve članove porodice, znači sve decu, rođake, bliske i da svi zajedno provodimo vreme u toj jednoj kući. I vidite opet, znači, s silom prilika pojavila se Vila Breg, tako da sam pre par godina, znači ima već nekoliko godina, ispunio sam tu očevu želju, znači zvao sam sve članove naše i šire i uže porodice da provedemo vreme zajedno u druženju, baš za našu slavu. I mogu da vam kažem da je osjećaj neponovljiv. Ali bi vaš otac bio ponosan na vas danas? Pa mislim da bi. Bi bio zadovoljen? Iako vas je odgovarao od... Mislim da bi. Mislim da bi. Šta je sa vašim ličnim ambicijama? Šta želite za svoj lični život? Jeste ispunili te ambicije? Lični život, želim još dece, sigurno, zato što sam shvatio da da su deca i provođenje vremena i učestvovanje u njihovom odrastanju najveće bogatstvo koje čovjek može sebi da priušti. Ali ne samo opet, znači, imati mnogo dece, već imati taj luksuz da u bilo kojem trenutku, kada je to potrebno, ili u bilo kom trenutku, ja mogu da provodim kvalitetno vreme sa tom svojom decom. I to je, mislim da je to velika luksuz privilegija. I privilegija današnjeg koju vremena. Ja imam i mislim da je to moje najveće bogatstvo i uspeh.
A da li ste znali, evo meni se, krajnje otvoreno ću priznati, meni se to dogodilo saznanje tek kada sam dobila dete, u stvari, da je to osnovno bogatstvo i najveće koje u životu možeš imati. Jeste vi to znali pre nego što ste dobili? Žene i muškarci su različiti. Žena od kada ostane u drugom stanju i dok nosi bebu uz pomoć hormona, dobija taj osjećaj koliko je to bitno dete. Kod nas muškaraca nama treba malo više vremena da se mi prepoznamo u ulozi oca. Kad se vama to desilo prvi put? Kad ste počeli prvi tako put da... se desilo kada uspavljivao sam Aleksandra, još je bio mala beba i onda se digao jedan put onako na rukice i nasmeo. Znači tu sam prepoznao da je tu sam se prepoznao. Svi imamo bar jedan takav trenutak, to je sigurno. Da. A vi često spominjete svog oca, očigledno je ostavio veoma važan trag i uticaj na vaš život. I vi želite da to budete za svoje sinove. Je li imate utisak da u našoj kulturi nekako je zanemarena ta uloga oca? Znate, ono, imamo onu izreku otac kolac, kao super, kao ako je tu, ali ako nije, kao šta ima veze, kao šta će ti otac? Znate kako, uloga oca je jako bitna u životu svakog deteta. Otac, to je ako majka pruža nežnost i toplinu detetu, otac mu pruža razigranost, istraživački duh i želju za avanturom. Da bi to dete izraslo u kompletnu ličnost, potrebno je da ima i oca i majku pored sebe koji mogu da mu daju te karakteristike ili kvalitete koje su mu potrebni da bi bio kompletna ličnost. Nažalost, ni sistem, to je zakoni, ni praksa centara za socijalni rad, ni sudova ne podržava tu ideju. Nažalost, sistem još uvek razlikuje majku kao primarnog roditelja i oca kao manje bitnog roditelja i to je nešto što zašto se ja zalažem i pokušavam da na razne načine utičem na razvoj svesti kod ljudi da shvate da koliko je to bitno za dete. Dobro, sistem se najviše, budimo iskreni, bavi alimentacijom. Da li se redovno plaća alimentacija ili ne, uglavnom se tu sve i završava. Nema one zapravo suptilne brige za razvoj deteta i na to kako oba roditelja možda ispunjavaju te stvari, ali eto, vi ste se našli u centru jedne borbe za starateljstvo nad vašim prvim sinom Aleksandrom i to je nešto što su mediji u regionu nazvali pravnim i medijskim ratom. Kako se vi osjećate kao učesnik tog rata? Znate što, ja sam zahvalan, zahvalan sam na jedan način tom spletu okolnosti koji se to izdešavao i koji se i dalje dešava, zato što mi je otvorio oči i dao mogućnost da na neki način probam i da poboljšam i da ispravim te nedostatke koje postoje u sistemu na današnji dan. Znači, ja sam zahvalan, znači, zato što se baš meni tako nešto izdešavalo, zato što mislim da ću sa vremenom uspeti da na jedan ispravan, kvalitetan način
omogućim da dođe do te promene. A to, ta promena bi značila da očevi koji žele da od malih nogu, opet sad pričamo o rastavljenim parovima, rastavljenim roditeljima, da očevi koji žele da nastave, da brinu o svojoj deci kao što su to radili dok su roditelji bili zajedno, taj otac mora da ima apsolutni prioritet u odnosu na sve druge učesnike života tog deteta. Znači, ne može baka, deka, tetka, sestra da imaju prioritet u odnosu na oca koji ima mogućnosti, nije nasilan, redovno plaća alimentaciju, koji je posvećeni otac i želi da bude sastavni deo života svog deteta. Sistem to mora da prepozna i ne može da ga stavi u koš sa drugim očevima koji ne žele da učestvuju u odgoju svog deteta, koji su se predali i koji čak ne žele ni alimentaciju da plaćaju. Znači, sistem mora da prepozna takve očeve i na najbrži mogući način posle tog nekog procesa rastavljanja roditelja da omogući takvom ocu da nastavi redovno, ravnomerno, ravnopravno da provodi vreme sa svojim detetom. Je to ono u stvari što vi želite? To je to ravnopravno podeljeno roditeljstvo. To je tačno to što ja želim, da. Ali kada je sud u Hrvatskoj doneo privremenu meru, to je letos bilo, čini mi se majka vašeg sina Severina Kojić je tada medijima saopštila da vi uzimate dete faktički od nje i napravila. Evo, i sada to novine čak proglašavaju za najveći fijasko u prošloj godini, to njeno saopštenje. Zašto se na taj način tumači ravnopravno starateljstvo, kao da se od majke oduzima dete? Znači, da majka našeg deteta ima svoje ciljeve i to što radi, radi sa određenom namerom. Znači, koja nema nikakve veze sa tim šta je u najboljem interesu deteta. Činjenica je da ta privremena mera koja je bila donesena, gde smo mi dobili da provodimo vreme sa detetom 7-7, znači ravnopravno, činjenica je da je to u najboljem interesu deteta i ta privremena mera nije, ona je privremeno ukinuta. Obrazloženje tog apelacionog suda je bilo da ukoliko sud ima sve uslove da presudi i da donese konačnu presudu da po kojoj bi dete bilo 7 dana sa ocem, 7 dana sa majkom, da sud to učini odmah, a ne putem preko konačne presude, a ne putem privremene mere, zato što je to velika promena u detetovom životu. Znači, sud nije rekao da to nije dobro za dete, kao što to majka pokušava da kroz medije plasira, nego je sud samo rekao, ako vi mislite da je to u najboljem interesu deteta, onda presudite, neka to bude konačna presuda. Dete živi 7 dana kod majke, 7 dana kod oca. A ne da to donosite kao privremenu meru, pa da posle donosite neku drugu presudu, zato što da dete ponovo menja način viđanja oca i majke. I evo, ja se nadam da će ta cela situacija da se u najkraćem mogućem roku reši u najboljem interesu deteta. Je li to ono čemu se vi nadate? To pa to mi je sada nešto na čemu provodim, čime se bavim najviše vremena i pokušavam da eto, rešim na način da je to opet najbolje, u najboljem interesu našeg deteta. A to bi značilo da vi treba da živite u istom gradu, pa ja da vi živim, dosta promenite svoj ja život. Ja i živim, ceo život živim na raznim mestima. Znači, ja ne živim na jednom mestu, živim. Sad sam podredio svoj život i posao provođenju vremena sa Aleksandrom, sa starijim sinom. Onda prošle godine mi se rodio i Milan junior.
Sada sam i u Beogradu više da bi mogao da provodim vreme i sa njim, ali činjenica je da sam ja svoj život sada podredio deci koju imam, jer želim da, kao što sam i rekao, da ta deca odrastaju uz mene. To znači da svoje obaveze koje imate po svetu podredite tako je, danu da. Kada imate pravo da vidite svog sina tako Aleksandra. Je, tako je. I da tog dana budete tako u Zagrebu. Da, evo, pre prošle nedelje sam imao sam sredu s Aleksandrom, ja sam se ujutru odvezao u Zagreb, proveo sam dan ceo sa njim i uveče sam se vratio nazad u Beograd. To je vrlo neobično, jer znate, ima puno očeva koji čija deca žive par ulica dalje, a oni ne žele da ih obiđu, da znaju za njih jednostavno. I verovatno je to neobično što vi govorite i radite, kao i druge stvari u ostalom. Ti očevi po meni njima je potreban savet i edukacija da shvate kakvu štetu oni čine svom detetu time što ne utiču u njihovom životu, što nisu prisutni. Postoji mnogo očeva koji bi voleli da više vremena provode sa svojom decom. Međutim, imate majke koje ne žele da ti očevi provode vreme sa svojom decom ili to rade na taj način, onemogućavaju očeve da provode sa svojom decom, da ti očevi jednostavno u jednom trenutku dignu ruke. I prirodno je da ukoliko kod male dece očevi prekinu kontakt sa detetom, da jednostavno dete izgubi tu privrženost koju je imalo prema svom ocu. Jel vama može to da se desi? Da, pa znate, da više, mislim da više ne može da se desi. Aleksandar je sada dovoljno veliki da on sve pamti, sve zna da... Da li vama može da se desi da izgubite interes? I da jednostavno posustanete u toj borbi? Rekao sam vam malo pre da je za mene najveće bogatstvo i uspeh baš deca, kvalitetno provođenje vremena, maksimalno provođenje vremena sa svojom decom. Meni je to... kako da kažem, smisao života. I borit ću se i naravno svaki trenutak da sačuvam taj smisao života i da ga maksimalno realizujem. A kako sada to izgleda? Da li sa Aleksandrovom majkom uspevate da se dogovorite oko... Ne, nažalost, još uvek ne i majka uporno odbija da bilo kakav način komunikacije sa mnom i sad čekamo. To je ono što se zove majka koja ne sarađuje. Postoji u hrvatskom sistemu, pošto Aleksandra živi u Hrvatskoj, postoji institucija koja to prati, kao što je Centar za socijalni rad kod nas, jel? Da, naravno, isto tamo postoji Centar za socijalni rad, postoji ti takozvani posebni staratelji, postoje i veštaci, znači psihijatri, psiholozi, deci koji prate dete. Znači, ne bih hteo da prejudiciram ništa, ali... mislim da je sada već sistem prepoznao šta se kod nas u našoj priči tačno dešava i mislim da imaju dovoljno argumenata da na osnovu toga donesu najbolje ispravno rešenje za našeg sina. Ali opet ne bih hteo da unapred govorim, da prejudiciram njihovo razmišljanje i odluku. Aleksandar, je li on zna za sve to što se dešava oko njega? Pa znate kako, deca to sve shvataju kao, pošto je to sve novo za njih, oni to verovatno, on to prihvata kao normalan proces odrastanja. Nažalost. On je postao interesantan medijima još pre nego što se rodio. Da li ste tad prepoznali zapravo svu opasnost tolikog interesovanja za jedno malo nezaštićeno ljudsko biće? Mislite od strane medija? Da.
Pa naravno da sam prepoznao, znači, ali kao što imate, nismo mi jedini par, bili jedini par koji je bio interesantan medijima i koji je dobio dete ili trebao da dobije dete. Je li tako? Ali to ne znači da svi drugi parovi, i to mnogi drugi parovi, vešto čuvaju svoju decu od te medijske izloženosti. Je li tako? A kod nas, eto vidite, ja se zalažem intenzivno za tu neku privatnost, međutim, majka uporno objavljuje njegove slike na društvenim mrežama i očigledno nema nameru da prestane, zato što govori sve vreme da je ona jako ponosna na svog sina i da ona to što je ponosna realizuje preko njegovih objava na društvenim mrežama, iako ima gomilu upozorenja i gomilu mišljenja stručnjaka da je to štetno za dete. Evo, to je nešto što, recimo, se ja nadam da će u najskorijem vremenu da sistem prepozna i da sankcioniše na ispravan način. Opet, nije cilj da se majka kazni, cilj je da se ta privatnost zaštiti, ne preko kazne, već preko, ja se nadam, edukacije, nekih mera kojima to može da se realizuje. A strahujete, recimo, za njega kad krene u školu i stupi u kontakt sa drugom decom koja će znati, koja će o njemu znati što šta iz medija, iz tabloida, od svojih roditelja? Strahujete za to kako će se on u svemu tome znati? To je jedna od tema koju upravo, evo sada sam pokrenuo, pošto Aleksandar treba da krene u školu iduće godine, i baš oko izbora škole, zato što ja zastupam ideju da Aleksandar treba da ide u privatnu školu sa ograničenim brojem đaka. Majka insistira na tome da zbog socijalizacije Aleksandar treba da ide u javnu školu. Problem koji ja vidim je zbog, ne samo zbog toga ko su Aleksandru mama i tata, već i zbog tih nekih nepromišljenih postupaka iz prošlosti, da je Aleksandar izložen riziku izrugavanju od strane svojih vršnjaka, koji znaju da budu nemilosrdni. Ja kao otac, odgovorni otac, bih hteo maksimalno da ga zaštitim. Nažalost, tu ne nalazim podršku od strane majke i tu je nešto što će, eto, umjesto da se nas dvoje sami dogovorimo i da prepoznamo to kao rizik, mi moramo da privlačimo sud i institucije da donose odluku oko najelementarnije stvari, a to je upisa deteta u školu. Našla sam negde podatak da ste čak 30 tužbi protiv Aleksandrove majke podigli. Da, taj podatak je netačan. Jedna od tužbi je baš za klevetu u vezi tog podatka. To je zapravo izjava njenog menadžera. Da. Uz to da ste u Srbiji tražili da joj se oduzme starateljstvo. O čemu se zapravo radi? Zapravo, majka je otišla na put, ostavila je dete trećim osobama u Srbiji. Ja sam saznao o tome. Dete me zvalo, govorilo da se boji, da se plaši. Pomenuo mi imena tih ljudi za koje sam ja prvi put čuo. Nisam uopšte znao ko su ti ljudi. Ja sam pokrenuo postupak u Srbiji, pošto je dete tada bilo u Srbiji. Aleksandar ima dvojno državljanstvo, ima znači srpski pasoš, kada je na teritoriji Srbije, on se smatra da je građanin Republike Srbije i na njega važe zakoni koji su u Srbiji. Pokrenuo sam postupak da dobijem privremenu meru po kojoj bi se majci oduzelo starateljstvo privremeno dok se majka ne bi vratila, kako bi Aleksandar mogao to vreme da provodi sa mnom dok se majka ne vrati. Taj postupak izgubio smisao onog trenutka kad se majka vratila i nastavila sama da brine o Aleksandru. Tako da majka zloupotrebljava tu informaciju. Da, ona to često koristi kao dokaz da vi zapravo hoćete da oduzmete dete. Postoji tužba za klevetu takođe oko te informacije, zato što ona zloupotrebljava
smisao tog postupka. Oko 30 tužbi, to je isto netačno, tužbi ima desetak i sve te tužbe su usmerene ne na kažnjavanje majke, već na, to su tužbe za klevetu i za zaštitu privatnosti Aleksandra. Znači, to su tužbe kojima se traži da se majci i njenom okruženju zabrani objavljivanje slika Aleksandra na društvenim mrežama. Nijedna od tih tužbi nije usmerena na kažnjavanje majke. A čekajte, malo pre ste kazali da vi i majka uopšte nemate komunikaciju. Da, nemamo. Pa kako, da. Kako to funkcioniše? Od koga vi uzmete Aleksandra i kome ga vratite? Pa, i prozborite li sa tom osobom nekoliko rečenica? Obično je to... Ručao je, spavao je, prehlađen je. Znači, od toga, da, ništa. Sve mi Aleksandar sam govori. Znači, verovali ili ne, evo sad je počeo i sam da dolazi na vrata i da sam izlazi. Znači, potpuno neobično ponašanje, potpuno ponašanje koje nije dobro za dete. Poznato je da sva deca rastavljenih roditelja, njihove dve najveće želje su: jedna da mama i tata budu zajedno, a druga želja da mama i tata pričaju. Ako vi detetu uskraćujete i tih 2-3 minuta kod primopredaje da mama i tata budu zajedno i da par reči razmene između sebe, da dete malo uživa u te svoje dve najveće želje koju ima, onda stvarno ste, kako da kažem, mnogo surova osoba u odnosu na to svoje dete. Bili ste na novogodišnjoj priredbi u vrtiću? Jesam, da. Je li to prvi put? Nije bilo prvi put, to je sada treća priredba već. A kakav je Aleksandar? Aleksandar je bio Deda Mraz. Deda Mraz, i opet nije slučajno, to je opet povuko na tatu verovatno, zato što kad idemo da kupujemo igračke, on kaže onda tata: ej, ajde uzmemo ovom drugaru i ovom drugaru još neku igračku. I onda on uzme sebi igračke i uzme tim svojim drugarima igračke i njima, da, baš kao Deda Mraz i baš kao što i tata radi. A kako ga vidite u budućnosti? Aleksandra vidim kao... Šta mu želite? Pa evo, želim da nastavi sa ovim radom koji sam ja počeo i da sve to čime se bude bavio dalje u životu, da uživa u tome i da ne zaboravlja da živimo u svetu gde postoji jako mnogo gladnih ljudi, ljudi koji nemaju osnovne potrebe u životu, i da nastavi i da prepozna da mu se dalje razvija taj osjećaj samilosti i da nastavlja mojim stopama. A kažete mi za kraj, gospodine Popoviću, uspešni ste na mnogim poljima. Šta je za vas sreća? Šta je sreća, vaša lična sreća, i da li ste srećni? Za mene je sreća provoditi vreme sa svojom decom i to na taj način da su sve druge obaveze koje imate u životu manje bitne ili nebitne u tim trenucima koje provodite, i ta mogućnost, u stvari da imate takvu mogućnost da ne razmišljate o svim tim drugim obavezama dok ste sa svojom decom. Jel vi to možete dok ste sa svojim decom? Ja na sreću mogu. A možete da isključite mobilni telefon, na primjer, bez i da problema. Vas bude baš briga da bez će problema. Cena da. Bakra da skače ili... Bez pa... problema. Stvarno? Da. Bez problema. I zato i mogu da radim i u Beogradu, mogu da radim i u Zagrebu, mogu da radim i u Moskvi, mogu da radim i gde god da sam, mogu da radim, i maksimalno sam fleksibilan, i to je... znači... Poslom se bavim 28 godina, već toliko je sistem razrađen da može da funkcioniše i bez mene duže vremena.
Dobro, i za kraj da ponovimo onu lekciju, šta je definicija sreće? Definicija sreće. Definicija sreće je kada prilika pogodi pripremljenog. To je nešto o čemu vredi razmisliti. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala vama. Milan Popović, vlasnik ove naše televizije Banat, bio je gost emisije Priča o nama. Priča o nama na televiziji Banat.